Nevena i Tomislave, počinjemo sa večerašnjim duelom. Molim vas, pripremite prvu kocku. I postavite na moj znak. 5, 4, 3, 2, 1. Postavljanjem prve kocke počeo je još jedan duel, poslednji pre četvrtfinala. U ovom duelu nalazi se Tomislav, izglasan od strane plemena, i Nevena, koji je u duel poslao Goran kao nosilac ogrlice za lični imunitet. Nevena i Tomislave, na moj znak pripremite, a potom i postavite drugu kocku. 5, 4, 3, 2, 1. Sa drugom kockom toranj postaje veći, možda čak malo nestabilni. Vidjet ćemo kako su takmičari kocke postavili. U svakom slučaju, vreme je da igra postane komplikovanija. Takmičari, na moj znak, postavit ćete i treću kocku. 5, 4, 3, 2, 1. E, sada već postoji razlika u tome kako je ko kocke postavio. Jer kao što dobra kuća počiva na dobrim temeljima, tako, sada već ovaj toranj ili soliter na kome će na kraju pisati Survivor počiva na temeljima prve dve, eventualno tri kocke i načina na koje su oni postavljeni. U svakom slučaju, takmičari, vreme je za sledeću kocku. Molim vas, pripremite i postavite na moj znak. 5, 4, 3, 2, 1. Upravo o tome što sam pričao. Toranj ili kuća koju gradi Tomislav delo je nestabilnije nego Nevenina. Vreme je za sledeću kocku. Pripremite je i postavite. Za 5, 4, 3, 2, 1. Tomislav i Nevena su postavili sada već petu kocku. Delo je da je toranj Nevenini kocki i dalje stabilniji od Tomislavovih. Nevena i sama delo je dosta stabilnija. Prosto, Tomislav od starta priča kako igre sa ravnotežom i igre balansa nisu njegova šolja čaja. Nevena i Tomislave, sada me saslušajte jako dobro. Pripremit ćete kocku u isto vreme, ali ćete postaviti tek na moj znak. Uzmite kocke. I postavite za 5, 4, 3, 2, 1. Kao što sam rekao, u svakom trenutku igra može da se promeni. I sada, nakon postavljanja ovih kocki, toranj reči Survivor, bez poslednje dve kocke koje je postavila Nevena, više je podrhtao, ali evo kako je prošlo neko vreme, deluje da je uspela da stabilizuje svoje kocke. U svakom slučaju, takmičari, vreme je za sledeću kocku. Tomislave i Nevena, pripremite sledeću kocku.
i postavite za 5, 4, 3, 2, 1. Kocke su postavljene, ali deluje da je sada pitanje trenutka kada će jedna kocka povući ostale i silom gravitacije završiti na tlu. Nevena maksimalno fokusirana, želi da se ispravi. Toranj bez slova S. Nevena i Tomislave, vreme je za poslednju kocku. Ali, pre poslednje kocke, jasno je ko nastavlja svoj put. Imaš njenu kocku, a to je Nevena. Glupo je igrao. Malo mi je utrla noga. Bravo, ljudi. Bravo. Bravo, Rubi. Brzo. Mogli smo čekati i čekati kom će pasiti. Došli smo do kraja još jednog duela i imamo i poslednjeg četvrtfinalistu, a to je Nevena. Nevena, postala si četvrtfinalista. Šta dalje? Pa ništa, evo kao što sam rekla i na početku, tako sve bi isto ponovila i sada. Čak ne bi rekla ni da je bolji pobjedio, nego je pobjedio onaj evo koji je malo bio, ajmo reći, strpljiviji. Tomo je, nije izdržao čekajući po tu zadnju kocku. Ja ne znam, evo, ni jedno ni drugo je ne bismo dohvatili. Možda je bilo i džentlmenski, ne znam, ne mogu se odlučiti. Nije, stvarno. Zaslužila si pobjedu, to je to. Tako da, evo, što se mene tiče, i Tomo je zaslužio isto tamo biti među njima. Nažalost, evo, bit će u vijeću, ješće više nego ja, ali dobro. Vidi se da smo oboje stvarno htjeli i to mi je najvažnije. Ne znam, najgore bi mi od svega bilo da je neko odustao od nas dvoje, ali ovdje je stvarno bila borba od prve do zadnje sekunde i neizmjerna mi je čast bila s njim biti u ovom duelu. Tomislave, kao i uvijek do sada, poraz si podneo sportski. Pa Nevena je pobjedila zasluženo, ja sam išao po tu kockicu i iskreno ne znam jesu uopće može doći do nje. Tako da ono, morao sam ići na vrijeme, ali nema veze, znači svaka čast. Neveni zaslužila, ja mislim, više od svih nas. Bilo je teško, pogotovo kad je bila nominirana, samo radi toga jer je kasnije došla, nije ona kriva naravno. Tako da mi je jako drago što će ona biti u četvrtfinalu. Hvala Tome. I želim joj ovim putem čestitati. Hvala Tome. Nevena, možeš da se vratiš u svoje pleme. Obojste bili super. Tomislave, nekako simbolično ti ostala jedna kocka da ispišeš reč Survivor. Nažalost, nisi uspeo ni da pobediš u ovoj igri. Pa iskreno, ja sam zamišljao ni mjesec dana da ću izdržati, tako da je ovo puno više nego što sam mislio. Sad idem u porotu, neću ih više gledati u oči i to je to. Da li ćeš sada u vili makar konačno lepo da se najedeš?
Ne da ću se najest, poješću im sve u frižideru i još više, tako da mislim da me neće volit u vili, jer sve ću doslovno ispraziti. Već planiram odmah da mi naruče picu, napravi palačinke, tako da bit će to sad lagano vraćanje kilaže na staro, ako ne i više. Ko će pojest 20.000 kalorija u cijelom danu, tako da bit će to. Tomislave, koji je tvoj najdraži trenutak koji si doživeo ovdje u Survivoru? Previše mi ima dragih trenutaka u Survivoru, tako da ne bih volio izdvojiti ni jedan, ali ako baš moram neki najupečatljiviji moment, sigurno putovanje u Punta Canu i Santo Domingo sa ovim divnim ljudima tu na mojoj lijevoj strani. Tomislave, sad imaš priliku da se po posljednji put obratiš svom plemenu. Kaj da vam ja kažem? A da je pametno. Dođite samo u Zagrlje. Pa ne ložu ste. Bravo, Rubi. Soksak petorka. Ajde, soksak. Ne. Da, soksak petorka. Ajde. Kaj soksak petorka? Soksak petorka! Vidimo se. Tomislave, možda nisi čovjek od mnogo reči, ali si čovjek velikog srca. Još većeg želuca. Molim te, uzmi svoju baklju i priđi. Tomislave, ti znaš da vatra u Survivoru znači život. Nažalost, ovoga trenutka tvoj život se u ovoj igri gasi. Ali na moju veliku sreću ovo nije zbogom. Ovo je samo doviđenja, a mi se vidimo na nekom sljedećem plemenskom savjetu vrlo uskoro. Tomislave, ljudino, bilo je velika čast upoznati. Također. Hvala. Bravo, Rubi! Bravo, Rubi! Nemoj se izobličiti.